Aleksandar Vučić još nije spreman da preseče i donese odluku o vanrednim parlamentarnim izborima. Iako je prvobitni rok za to bio 10. januar, on je stalno odlagan, a Vučić je danas uz izvinjenje poručio: sačekajte još malo. To mi je uvijek najteže pitanje. Da. Uvijek očekujete. To mi je najteže pitanje zato što se bavimo svim drugim važnim državnim problemima, ali ćemo morati uskoro da imamo sednicu predsjedništva gdje ćemo doneti konačnu odluku. Ja nisam spreman za tu sednicu. O mogućim izborima nije želo da govori ni premijer, tvrdeći da vlada radi bez obzira na njih. Mi u vladi smo radili 3. januara smo imali prvu sednicu vlade, radili smo i za novogodišnje praznike i kad su drugi praznovali i odmarali i vi ste, pa da. Pa mi smo zato braća po radu. I zaslanik Evropske unije Jelko Kacin nije želao da govori o izborima u Srbiji, jer, kako kaže, za njih nije nadležan, ali uveren da oni ne bi ugrozili, niti usporili evrointegracije Srbije. Kada se odluči da li će biti, onda ćemo postupiti po jednom scenariju, po planu A, ako neće biti, idemo po planu B. I ako vi budete imali izbore, onda će i do formiranja nove koalicije i nove vlade ta vlada biti i dalje na snazi. Tanja Miščević će dolaziti sa svojim timom u Brisel, radit će sa nama. Poruku koalicijnim partnerima uputio je Dragan Marković, lider Jedinstvene Srbije, ili da odmah raspiše izbore ili da se okrenu životnim stvarima kao što je otvaranje novih radnih mesta.